Došli smo danas na poziv kolega iz sportskog centra u Pirotu. Današnje teme su vezane za trenera u sportu i moje predavanje je vezano za periodizaciju razvoja fizičkih sposobnosti koje su jako, jako bitne za postizanje maksimalnih sportskih rezultata. Svaki trener ima neko svoje iskustvo, neko svoje saznanje i neki svoj stil rada, tako da ovakvi seminari uvek i služe da se razmene ta iskustva i da ako ima neki te suglasice, to se razreši kroz postavljanje pitanja, kroz razgovor i svaki od trenera ima neke svoje uže probleme koji su vezani za lokalnu zajednicu, za okruženje, za genotip, za mogućnosti razvoja do određenog uzrasta, posle tog uzrasta i tako dalje. Znate da savremeni sport ne poznaje granice, da se u sportu stalno radi na izgradnji kako psihičkih, tako i fizičkih sposobnosti. Kad je reč o fizičkim, tu su opšte sposobnosti, tu su specifične, tu su situacijne sposobnosti koje su u stvari najznačajnije i kroz te situacijne sposobnosti se dalje ide ka nekim vrhunskim sportskim rezultatima. Zato je potrebna konkurencija jaka i zato je potrebna selekcija. U manjim sredinama je to jako teško ostvariti, u velikim sredinama je to moguće, jaka je konkurencija, ali je dosta potrebno vremena, odricanja i jako je skupa stvar postizanja maksimalnih sportskih rezultata gde treba čitava laboratorija da vas prati.